Dobar dan, počinjemo novi vlog. Javljam se iz auta. Mirko vozi, Vanja evo sad će da sedne, tu je i Vuk. Idemo, AC otišao motorom. Idemo malo da posjetimo njihovu pijacu. Buvlju pijacu. Da vidimo kako to izgleda ovdje. Ja sam bila na jednoj, kad smo bili 2017, ali to nije bila buvlju. To je ono kad iznose ljudi što ne nose više, znaš. Nije to tako. To je druga, da. Ovo je pijaca. Koja stalno radi. Ne, što prodaju stvari koji nisu regularne. Da, kopije. I tako. Uglavnom idemo da vidimo šta ima. Ovo, i malo ću vam snimiti tamo. Danas ništa posebno, eto. Mi smo kući zamesili kifle i isprobali onog robota za mešanje, odličan je. Ja sam napravila kifle, ostali smo da stoje na toplom stanu, pa kad se vratimo ćemo da ispečemo. Uveče idemo u restoran na večeru, povodom Vanjinog rođendana. Idemo u naš srpski restoran, bit će i muzika i tako, bit će 20-ak gostiju. I eto, snimit ću vam i tu atmosferu tu malo da vidite. Mislim da će muzika biti uživa. Tako da će moći da se snima. Eto, idemo sad na pijacu pa vam snimam tamo. I evo, stigli smo ovdje ispred same pijace ulaza. Mi ćemo da uđemo, ne znam da li ću moći da vam snijem. Mirko mi je rekao da bolje da telefon ostavim u torbi jer ima dosta Arapa i ovih nekih crnaca probisveta što kradu, bukvalno ti otmu iz ruke i pobegnu, tako da neću da rizikujem. Evo ovdje ulaz, pa žao mi je. Probat ću da prenesem svoje utiske u nekom od videa, vlogova, da vam kažem što sve ima. Uglavnom, pijaca ko pijaca, mislim, ima ove garderobe, ima veša, ima kozmetike, sigurno, kao i kod nas. Tako da, evo. Evo vidite kako ima ovde nakita, Chanel, sve Cartier, Louis Vuitton, to su sve kopije, ono, tipa 20-30 evra koštaju, ali su ono jako lepo odrađene na rukvici. Mislim, ja lično ne volim to, zato da vam snimim malo. Evo nas ovde na kraju pijace, prošli smo sve. Žao mi što nisam snimila ono kao second hand američka radnja. Rokerica 879 evra. Prilike. Tako da evo nas na samom kraju idemo prema kući sada. Evo kako lepa ovaj prodavnica. Ovo je original, verovatno. Prodaju. Evo ga, preko je parking. Mi smo završili. Ovo je lepo, antikvarnica. Evo ovdje mi je, ovdje mogu da snimam malo, bre. Tamo ona gužva. A ce je s motorom? Da, da, da. Ovdje je lepo. E, to sam ja tražila, taj deo pijace, da vidim šta ima drugo osim. Imaju torbice, vintage. Ajde, vidimo torbice. Ovo mi je više ženski deo, tamo gdje smo bili. Pa što, to je kao kofer u stvari. Da. Svega im. Gde si, Vuče? Vuče? Sa Vanjom, sa Vanjom.
Ja vidiš trumfu, znaš da ovo ima ovi skupljača što skupljaju ovo. Pa sad si ti... Vidiš, jedan je 5 eura. Nisu ni jeftini, pa da, to su ti. Evo ova radnja Louis Vuitton, ovo je original radnja, jel? Pa, prodaju originale, da, ali stare. Stare modele, kao. I ove kofere. Vidi, Vanja. Da, ja sam to su originali, jel tako? Jeste, ona je to otkupila, vjerojatno očistila i sad prodaje. Aha, kao stare i onda je, da. Jedna Amerikanka kupila tamo jednu. Da, ali povoljnije nego novu. Da, da, povoljnije da. Povoljnije nego novu. A... Pametno. Pa da, to je... Ovdje svašta ima, ovaj mi je lepši deo za nas. Da gledamo. Ja volim ove starudije da gledam. Noževi, prstenje. Bonjour. Vidi mala kolica, 80 evra. Šta ću s njima za ukras, da ih držim na maksi da me sećaju? Jo, vidi mala kolica, jo, 80 evra. Pa ne mislim, a šta radim s tim? Za ukras da mi stoji. Da, staviš u vitrinu. A ovo je second hand možda? Da. Neki. Kakve li su cene u second handu? Ali nema cene ispisane, a moraš da pitaš. A nije, ima, evo. 43 evra. Ali su Levis. Aha. Ovo je povoljno. 500 kec. Nisu 500 kec ovo. Ovo su Levis, ali 501, jesu. 501. Pa da, ali ne volim ja ovu boju. Ona je dobra kad je nova. Posle kad je, da. Kad postari ono malo fresh. E tako, vidjeli smo, idemo sad u kola kući. I ovdje ima svašta. Tamo ima dosta robe. Pa sad ćemo, ovdje sine. Ovdje su ti više antikviteti. Da. Alati stari neki, mašine. Imaš i specijalitete, ono kao vojno, kao američko, tamo gdje smo bili. E da, to je. Oni drže neke stvari. Ovo su školske naše stolice. A, vidi stvarno. Lutke, 5 evra komad, pa nisu skupe. Mislim polovne, dobro. Pa dobro ne bi. Evo vidi Stanlio i Olio. Što su slatke? Stanlio i Olio, to sam igla, to je bio film. Debeli i mršavi, najbolja dva drugara. I stalno su se svađali. Evo ovdje imaš svanja parfeme neke. Svašta, pa ovo je veliko, baš. Vili... Eno iz. A ova vintage kao dvosed neki. Second hand. Ajde vidimo šta ima. Evo nas tek sad pije se. Vuk je uzeo nešto. Jo Bože, nešto se stavi. Usta i zajebava se, samo pazi se ne zagrtneš. Smo ovdje, evo ga. Tražimo Mirka, tražimo auto. Počela je kiša da pada. Evo ga tamo. Idemo kući sad konačno. I dobro veče. Evo, subota veče. Evo ga moj Vuk, neće da se snima. Evo ga. Tu, šta pokazuješ te znake? Šta ti to znači stalno? West side. Daću ti ja west side. Beži. Ne znam kako me vidite. Čekam, mi smo u dvorištu ovdje. Čekamo Valentinu, Mirka, Acu da siđu. Zadnji čas. Idemo u restoran onaj na večeru. Kod naš čovjek misli da drži taj restoran. Biće i muzika, tako da proslavljamo Vanjin rođendan. I snimit ću malo atmosferu, eto da vidite kako je tamo.
Evo, mi smo izašli u našu ulicu. Ovdje neki sviraju, da vidite kako to deluje. Noću malo. Vatrogasci, da. I to dosta vatrogasica. Dvoje kola. Ali eto, i to je Pariz. Kako je to ambulantni fora... Vatrogasci su. Nije, bre. Ambulantni? Ja sam mislila vatrogasci, vidim pa crveno. Pa vatrogasci i ovi. Aha, pa dobro, to su nešto. U spašavanje ljudi. Evo je naša pekara, gdje je najbolji baget. Gdje kupujemo svaki dan. Ovo je inače kvart mladih, kvart pun kafića, ovih barova, kafeja, svašta, znači baš puno, puno mladih ima. I evo, stigli smo, ovo su naši stolovi, gosti su već mnogi stigli, uglavnom se srpski priča. Tako da, evo, sjeli smo, ja, pa vidit ćemo. Posle malo, možda vam se još javimo. Evo ga Luka. Lepo je, baš je lepo ovdje i... U prijatelju što nas mi se kući u restoranima, ali dobro. Sve napolje da se uđe. Tako da, fino je društvo. Uživat ćemo. Muzikica počela. Ovdje je baš jako lepo. Gdje je moja slavljenica? Živjeli! Sada dva. Počinjemo. Počinjemo. Sa kiselom vodom. A s kiselom vodom. Sa kiselom vodom, da. Ja sam dobila neko belo vino sa likerom od breskve unutra. Jako je lepo. Kir. Eto. Jeste, nisam nikad čula za to piće. Probaj. Malo. O, slatkasto je onako. O, belo vino sa... Lepo je. Neću. Malo da snimim ulicu da vide kako izgleda. Odavde. Pada kišica, sitna, oktobarska. Prelepo je. Evo ga Vuk. Evo ga Bistro Les Barriots. Evo ga Aza. Brasserie. Restoran. Unutra jako lepo, svira muzikica. Osjeća da dođe i do nas. Na večerica. Evo ga, baš je lepo Vuk. Priti, da. Živeli! Uživamo, šta da vam kažem. Stigla je kroba. Bila je predjelo meze, pravo srpsko, domaće sve. A evo sad stigao i rošti. Atmosfera je sjajna. Oh,
Kim dvorovima pila vino. Ja sam pročitala puno knjiga o francuskoj aristokratiji, tako da znam. I ajde, može malo, jednu čašu može. Iveli. Ovo vino je fantastično. Ne znam kako se vidi. Odlično, crno vino, inače ja najviše volim. Me ljubio. Jebi. Samo da su malo bliže, već bi ustala. Malo su dalje, pa se ne čuje baš dobro. Aj kad se približi.
da snimamo u vino. Na polju ne pada kiša, lepo je vreme, toliko smo veseli, toliko je puna kafana. Idu ima više rođendana, na mislim dva ili tri mesta, što je veliki restoran. Dva mesta. Dva sigurno. Ovde sad i onda se smenjuju, malo dođu kod nas, malo kod njih. Da. A kod njih više, zato što više plaćaju. Puno košta. Mani, euro. Mani, puno košta. Mnogo košta. Kako znači, puno košta, mnogo košta. Ne, tako je. Puno košta. Ali platit ćemo, nije problem, pare su nam spremne u džepu. Samo da ih privučemo. E, vidimo se unutra ponovo.
uvek se zaviši nekom od naših mesta. Ja čuvaj me u duši,
kad misliš da je prečasno za sve, za sve. Ako se setiš. Možda sa druge strane ja sam. Ne znam da znaju sve to. Ljudi godina uzimanja davanja ostaješ poslednji krv. Stalo mislim prestat će, iz čista mira nestat će, a djelo se ne predaje, ti si mi u krvi. Ako te okrenu, čika mi se gari, ili po gradu strašni kare stiču vari. Ako te odvedu, smetat će da se sluši, pa mi neko prijatelja čuvaj me u duši. I onda, ajde, osam tamburaša s Petrova Radina, znate to? Doneste mi rujna vina. To! To je ovaj... Janika Balek. Oko Baltama. Da ustavi Duna i skazan je stare. Jer to je pesma moja i pesma. Kako se zoveš? Snežana. Snežana, ti si Vanji.
Kuma. Kuma, kuma Vanjina. Evo ga Nikola. Zdravo, Sola. Bog mi ću čaše od Hrista. Violinu neka trune Brigitta!
Prelepo, ja inače kišu jako volim, ali to već znate. Evo, izašla sam baš na kišu da vam snimim ovaj prizor. Sve je uglavnom pusto, pošto je prošla ponoć, ali je meni predivno. Jako je lepo na Valentininom rođendanu, muzika je sjajna, klopa je bila jako dobra, torta, sve je bilo na nivou. Mnogo je bilo lepo, stvarno. I evo, polako verovatno završavamo, ali eto, htela sam da snimim ovaj prizor da vidite kako kiša dobuje i pada.
lepo i mene, malo sam pokisla sa mojim vrčkama. Ali, ja kišu volim, šta da vam kažem. Uživamo. Mislim da je to za ovaj vlog, ali nisam sigurna baš da li će muzika ponovo da dođe. Ali u svakom slučaju, ako se ne vidimo večeras, vidimo se u narednom nekom vlogu. Puno vas ljubi i voli vaša Stana. Ćao! Samo za još kraj ovog vloga sam htjela da vam snimim ovu njihovu ulicu, koliko je puna kafića i mladih, sad je 1:30 ujutru, znači napolju su svi, zašto se unutra ne puši naravno, ali pogledajte koliko je sve žamor, ono, mladi kafići, predobro, da. A evo, mi smo ovdje odmah preko puta. Ulica je ono, živo. Eto, toliko za ovaj vlog. Nadam se da ste uživali. Gde mi je Vanja? Otišla je preko. Nadam se da ste uživali zajedno s nama. Nama je bilo prelepo. Vanja, još jednom srećan rođendan. Evo je. Ajde da odjavimo vlog. Ćao. Puno hvala što ste gledali i što ste bili zajedno s nama. Mi sad idemo da spavamo, a ovi mladi uživaju. Kadrovi. Duž cijele ulice su kafići. Ćao.